Maksim, kaže, Milo će sad opet da govori ka Srbim, pa će od Soraba opet zavoliti, pa će ga Sorabe opet zavoliti kad se razočaraju Jakova. Opet ponavljam, mislim, znam da razumeš, ne zbog tebe, nego od Jakova se ne očekuje prosrpska politika. Srbima u Crnoj Gori nije stalo do prosrpske politike, nego do love, do radnih mesta, do zamene sa ovima iz... Sad, pošto ne može da ih menja, sad će u kancelariji sedeti jedan Montenegrin, jedan Srbin. Znaš, i onda će vremenom da se naviknu jedni na drugi. To nema veze s mozgom. Naše neke predstave su to vrlo interesantne, da je Srbija tamo u Crnoj Gori stalo do srpstva. Zapazi kako su mirno podneli da i Krivokapić i Dritan ne povuku priznanje Kosova. Ništa im to nije smetalo. Nisu oni Srbi na način na koji smo mi Srbi ovde, odnosno najveći broj njih su politički Srbi. Postoji nešto malo organskih Srba tamo, oni se pitaju nula, znači njih niko ne ferma, ne vide ih ni Montenegrini, ni Novopravoslavci. To je ta neka mala grupa Srba tamo koja je vrlo čvrsta, uporna, jaka i to, i nije ni glasna. Znaju šta su, pa ne moraju se deru.